mi se zamera što sam poslao dopise savjetima mesnih zajednica da pitaju gradsku upravu za održavanje nekih sastanaka što se tiče nevladinih organizacija, pošto neke nevladine organizacije ne naše, hoće da uruše terorijski sistem u Kostolcu i protiv toga su. Ja stvarno ne znam šta mi se zamera, volio bih to da čujem. Gradonačelnik koji da se ne uklapa u tim, to poštujem. Ja samo želim da se zahvalim svim radnicima gradske uprave za ove 4 godine. Imao sam saradnju svima izuzetnu. Ako su bile neke teške reči, hoću sad da vam se izvinim. Ja samo hoću da kažem još nešto. Vrlo brzo, ali vrlo brzo, vidit ćemo se mi opet ovdje samo u novom ruhu. Za reč se javlja zamjenik gradonačelnika Saša Pavlović.